Ćao svima! Ćao svima! Sine, šta si to obukao? Dres naopačko. A naopako si ga obukao, a? Da. Ćemo da naučimo kako se piše naopako. Da. Evo ovako. N, A, O, P, A, K, O. Naopako. Znači, mi imamo dres. Aha. Okej. Okay. Ajde, vidimo se sutra. Ćao svima. Vidimo se sutra. Ćao svima.